Ljudi, brate, moje ime je Nemanja, ja mislim da je red posle ovih nekoliko klipova da se predstavim. Živim u Srbiji, naravno u Kragujevcu. Imam 15 godina, doba sam neću pića okrenuo se bavim YouTube. Ne psujem, ne pušim, ne pijem i tako. Ujebote, upadim cigara u pivo. Dobro, šta ću ja da radim ovdje? Pa ovako, ja ću da malo smaram sa gameovima. Kenjit ću vam u vlogovima. Izbacivat ću, vidjet ću svašta, izbacivat ću neke pričice. Prosipao ću u fore i tako. U principu, ja sam na lekim raspustu. Da. Znate, i malo sam se smorio ovako na sredini leta jer ako... Ajde se zaluđujem, znači da se bavim. Ono se setio sam, tio jedno vrijeme krenem da se bavim YouTube-om. Ja tad nisam imao predstavu šta izbacujem. A nemam predstavu ni sad šta ću izbacujem. Ali eto, jebi ga, ubijamo dosadu. Do duše, ovim planiram da nastavim da se bavim. Kevin. Jer ovo je nekako zezancija, ludilo. Izbaciš dobar klip, imaš subove, lajkove, preglede, wow. Će budemo kao PewDiePie, jel tako? U principu to je to što sam htio da vam kažem, vidimo u sljedeći klip, u sljedeći klip će najvjerojatno ne bude neki gaming, pa ćemo da vidimo neki blog da zbacimo i zjebavat ćemo se. A vi budite ljubiti i subujte.